15 časova i 20 minuta. Evo me ponovo ovde na Nišavi. Ovi momci su da neki dan bili ovde, sada se vraćaju. I kako kažu, krenuli su ponovo na isti način. Od Železničkog mosta, pa sve nove. Evo se pre svega obala, hotelo nije tu negde zastavio. Ali pogledajte Nišav koliko. Ali ovo Nišavska voda, s obzirom na visoku temperaturu, da se nek topi ili nešto drugo u pitanju.